I pozdrav svima još jedan put sa kanala Acika Fantastika. Ćao Acika. Ćao. Šta ovdje imamo? Star Wars Advent kalendar. Kalendar, da. Navikli ste da otvaram uvek nešto sjajno, neke sjajne igračke, pa smo mi onda rešili samo malo da radimo Lego i Acika je odobro ovaj set. Znači još jedan put nije finansiran video, dakle sve sami finansiramo, nije sponzorisan, znači mi smo ovo odabrali, Acika smatra da je ovo neka interesantna igračka, pa da vidimo da to otvorimo, da vidimo kako izgleda. Pa, ajde gospodine, kreni polako. Evo ovaj deo, to smo već celo te pisekli. Uh-huh. I evo ovdje imamo. Hoćemo vidite krenemo. Kako se na svetlu vidi, evo vidite kako možete vidjeti, kako svaki ovaj je, vidite, otvara se svaka kutica. I onda praktično, evo možeš, hoćeš ovako da... Hoćemo krenemo od broja 1, pa... Pa da, ajde, kako si mislio? Evo ga broj 1. Tu. Evo sada ga izdvučim nekako. Šta je tu? Tu je... Ovdje je... Ja mislim da je ovdje ovo. Mogu ja da vidim? Uh-huh. Tako je, ovo je definitivno krstarica. Vidite, samo ima tonu nekih delova. Ovdje imamo i samo malo uputstvo više na ovom delu. Ja vidi stvarno. Aj, nećemo, ja mislim da slapam odmah. Ja ne bih gubio vreme na ovakve figurice. Znači, ajde možemo da ih ostavimo, mislim sam ovako sa strane. Na kraj videa. Može, ajde, pa ćemo da vam prikažemo. Dva i ovo, tako ove dva. Ajde. Aha. Ovdje je, mislim isto neka letelica. Ali ovo ne vidim ovdje na slici. Evo. Jesu je letelica, definitivno. Uh-huh. To, dobro, te letelice sve ćemo sklapimo na kraj. Vidite, staviti. Idemo dalje. Ajmo dalje. Trojka. Opa, Stormtrooper. Evo ga, to ćemo odmah. Pa ja kaperam, oni su laki za sklapanje i ovaj... Evo ga, znači... Noge, opa, glava i maskica, evo ga. Je li neko oružje? Pa nema. Sigurno? Sigurno. Dobro. Evo kako izgleda. Baš je kola. Evo, stavit ćemo ga ovdje, idemo dalje. Evo je, ovo je četvorka. Da. Idemo četvorka. Ovdje je, mislim, ono što, ovdje je definitivno ono što on drži, to jest on aha, puca top, s ovim. Top, tako je ona, topić, da. Ona i da, cool. Dobro, evo da vidite kako izgleda. Baš je brutalno, da. Ovo će biti mnogo interesantno sve sastavljati. Evo imamo ovu malu, ovaj mali tanjirčić. Mnogo dobro, idemo dalje. Petica. Ovdje je koliko vidim meta. Mislim je ostalo. Ovo je i ono, dve mete. Pa da, to je ovo. To evo, su ta dva, evo tako. Da. Da, i oni su ga pogodili kao grudvom. Gotivno fora. Da, kao grudvom, pa na godišnje faze. Da. I znači, ovdje imamo metica. Te kao grudice malo. Da. Koliko ja vidim. Evo je metica. Idemo dalje. Evo ga šest. Ovo ću da zatvorimo. Ovo je šestica. Opa. Evo. Ovo je... Isto neka... Letelica. Definitivno. Letelica. Tako je. Dobro. Super. I sada idemo na sedmicu. To je ovdje, to znam. Evo. Neko plavo. Opet letelica. To je izgleda nešto baš dobro. Da. Znači mnogo, mnogo letelica, samo jedna figurica za sada. A bit će više. O, evo je neka figura. To bi moglo da bude... Ovo je... A, onaj Sandman. Jeste, peščani čovjek. Evo ga. Može Cojka to da sklopi, nije to za njega ništa. Ovo je,
dole ima delce koma i svindu, a gore, brate, ima neku glavu, brate. Evo ga. Nema ništa, ništa doržija? Ne, ali mislim da je ovaj njegov, ovaj kao dvorec peščani. Ako je to peščani dvorec. Evo vidite kako izgleda. Znači, skroz je kolo. Znači, evo, dve figurice za sada. Super, super. Ajmo dalje. Sada idemo na devetku. Što imamo ovdje? Ovdje je... ovdje je definitivno taj zamak, kao. Kako znaš? Da, definitivno ovo je... to je zamčić. Da. To je zamčić, da. To je zamčić. Ili ta neka kao njihova... ona kao bazica, ovo je neka antena gore, neki... Sada 10, gdje je ovdje 10, gdje je ovdje 10? 10, 16, 19, 11, evo ga gore, u ćošku. Mora da je nešto dobro sad. Ovo figura? Nije figura. Nije? Gdje se broj? Ovo je... Letelic. Ovo je ovo. Ovo je njegov... Aha, nož. Da. Da. Dobre. Cool, evo, dobro smo tu. Noži. Znači, ako je sad bilo 10, ide 11. 11, bote. Koja je logika? Ovo je onaj borbeni, onaj lovac, onaj X-Wing, tako ga zovu. Da, znači... X-Wing je valjda malo naranđa. Ne, to je to. Vidiš da ima ova štridu X, evo ima gore i tamo. Znači, ovo je definitivno X-Wing. Samo u mini varijanti, što je okej skroz. Imamo jednog velikog X-Wingu. Da. Znači, 12, da, ovo je 12. Joj, kako će ga sada izvoditi. Evo ga. Evo, ovo je definitivno onaj... od Kylo Rena, da. Aha, letelica, tako je ona... od Kylo Rena, od Imperije. Znači, njihov onaj borbeni... lovac. I njega imamo velikog. Imamo i njega velikog, tako je. 12, znači sad je 13, a 13 je... evo. Eto ga. Opa, figure. Mislim da je ovo Imperial Assault Trooper. Da, ovo je definitivno. Da, ovo je onaj što vozi onog Chasera. Da. Odlična figurica. Znači, uvek je lepo imati. Uvek je lepo imati. A sad će to acika. Jel' nije on nema nikog oružja? Pa mislim da uz njega ide nešto, samo treba da se isto nađe ovde. Jel' glava ima više nekih njuški ili samo jednu? Samo jednu. Aha, koliko? Šta će mu glava da ima više njuški? Pa obično, ne znam, neki sam imao, evo ga kako izgleda. Pa ima još, šta će mu kad ima masku, iskreno. Pogledaj kako je slatko. Ovo je stvarno preslatko. Lego je fantastičan u svakom smislu, pogledajte, on je fenomenalan. Ko voli Lego? E sada 14-ica. 14-ica, brate. 17 ko mene, 15 vamo. 23, evo je. Jej. Ovo je isto neki brodić. Sad ćemo imamo koji tačno brodić. Ne, ovo je... ovo je mesto za oružje. Da, imaju oružje, možemo da stavimo. A, cool, evo, konačno imamo. Znači, dobili smo jedan onaj... jurišni fejzer i pištolj. Mada i možemo stavimo, a i ne moramo. Možemo, ima. 14, 15. 15-ica, eto je. Šta je ovo? Nešto prilično big, a? Nešto malo veće. Ajde, ovo ćemo da zatvorimo. Ovo ćemo... e, ovo je taj chaser koji vozi onaj... da, onaj što se jaše, onaj. Da, može, to, ovo je skroz okej, okay. Ovo je skroz super. Sjajni su. Dobro, znači to je bilo koji broj, to je bio 15, znači sada 16, evo da. Ali ovo sada, ovo je nešto malo čudno. Šta je ovo? Šta je ovo, broj? Ovo ti je buraz moj letelica. Onaj transporter neki veliki. Znači, to je bila 16-ica, 17-ica, 17-ica, ovo je s moje strane, za sad znači 3 figurice, ovo je... i evo još jedna letelica. Mada. Znaš te liči? Pa.
To je bilo, znači, koliko je to broj? Ovo je sada 17, znači ostalo je još 7 figurica, tako? Da, 18 je, evo ga ovdje. Aha, ovo je... Kažite mi, da li mislite da ovo vredi otvarati, evo, pišite u komentarima. To je neka antenica. To je, tako je, neki phaser, neki đavolčić. Izvalit ćemo to već o tom potom. Sada 19. Evo možda ovdje sve možete i da vidite. Evo recimo šta sve možete dobiti, tako da. Sve, evo ga ovaj, ono što smo rekli, njega Juri. Znači trebalo bi i njega dobiti Mandalorijana. Mandalorijan, Juri, njega koji mu je zao Baby Yodu. Da. Trebalo bi znači i ovoga, znači. Ajde, ajde. Pa i svi su u tom nekom novogodišnjem fazonu, više nas je šal i ovdje u drugom modelcu. I naravno tu je logo Disneya koji sad ima pravo na sve ovo. Sad je bilo, ne, sad je 19. Bup. Kao ovo je... neka letelica i baš dobro izgleda. Pa da. Ako mene pitaš, meni se... Jeste, evo ima ovdje kabinicu malu, tako da... Vidjet ćemo šta je dalje. 20, evo ga. 20 je... cool! To je droid, da? On je malo zeznut, pa ćemo i njega na kraju. Da vidim. Dobro, ima malo više delova, inače nije zeznut, da. Evo vidite. Napravit ćemo i njega, nije ovo ništa spec. Verovatno da bi bio malo ono blesaviji. Znači šta smo imali, 20, idemo na 21. Ajmo figurica. Ne, nije. Opet neki držač za... E, da. I evo šta smo dobili, pogledajte. Znači dobili smo one brutalne puškice. Ovo je dobro. Znači još dva oružja. Oružje uvek su dobro došlo. Evo i mi ovdje imamo jedno ako nam zatreba. Čisto da pripucamo. Šalim se, ovo je iz odličnog seta. Ovo ako nemate, obavezno nabavite. Joda. Jodica mali, a? Da. Koji? Evo ga mali Joda, dobijete kolica i dobijete malog Jodicu. Evo ga. Ne dobije se kolica. Sad će to, ne? Ne. A da, evo zaokružili su. A dobije se bre, žuto nešto. Nije to kolica, čekaj, nije samo kako to. Ovo treba nekako da... On je bre u kolicima bro, a? Ne znam, moguće. Moguće da je ovo, da ga nosi Mandalorian na leđima. Ovo stavi kao... Ovdje nekako je mali. Da li je ovoliko mali? E da, ovo definitivno ide na leđa, tako je, bravo. Znači ovo ide i na leđa i stavi se glava, znači, da. Evo vidite ovdje kako je ovaj krug. Znači na ovaj kružić ovdje se provuče i stavi se glava i on mu visi pozadnje. Pogledajte kako je smijenjen mali. Pogledajte, on je bukvalno kao nokat. Kao tvoj nokat. Znači sitni delovi, ljudi, pazite na ovo ako imate malo decu, znači baš ima sitnih delova. Dobro, Lego je vazda bio sitan, tako da... E, ovo je ono, ovo je njegova, ona, letelica, vidiš? Aha, da. Tu sam stavio, to je njegova, da, ona njegova kuglica. Dobro. Šta je bilo, ovo je bilo 23, i za zadnji verovatno će da bude Mandalorian. Evo gledajte. Ako nije, brate... Ta-ta-ta-taaan! Jeste, kako je cool. Evo ga. Ra-ta-ta-taaan! Evo je slika. I prilika. Ima crveni šal. I glavicu. Evo ga cojka koji se muči da pocepa. Ovo dobro izgleda. To, brate, ovo ima neku crnu glavu. Nema glavu. Svi su znači otvoreni. I evo ga. Opelješili smo ih sve. Ne. Wow, cool. Evo kako on izgleda, znači presijava mu se glava, znači neko srebro, na rukama isto srebro. I ima ovaj šal. I definitivno će... Aj stavimo majke ti ovog Jodicu, da baš vidimo kako će izgleda. Znači skinete glavu i on bukvalno mu ide kao backpack pozadnje. Da, to je definitivno to. Ovo je... Kacigica. Da. Evo ga. Znači, ladno me na leđima. Evo vidite, da, to je to.
Znači on bukvalno se nakači i on ga nosi, kao na filmu, to jest seriji. Evo ga, Mandalorian. Odlično. Može zlat. Odlično, odlično. Hoćemo sada da sklopimo i sve pokažemo, a? Može. Može. Evo vidite kako to sve izgleda. Ovo je znači cela kutija. Znači ovo belo može se izvadi i za to na što se iskoristi. Koje? Ovo belo vidiš. E, vidi stvarno, aj izvaci. E, pa da, mogu ekstra, pogledajte kako je dobro. Na primjer, tu možemo držimo Lego kocke. Tako je, znači možete da kao sortirate, da ih sortirate svakak u svoje mjesto. I materijal je neki, materijal je kao stiropor, plastika, drvo, papir, nešto između, ne znam šta je ovo, brate, kao ne znam šta je ovo, pogledajte. Kao neka krpa. Čekaj, sviđu što je ovo. A ono, pištalice, bre, ovi, znači, evo, ako pokušate da maznete, ovo zapišti. I da otvorite, vrate, ne možete da... Znači, guraju gdje god mogu. Znači, ovo je kao nešto reciklaža. Evo, to, ali dobro hoda. I ovdje ima Lego znak. Šta ovdje ima? Ovdje piše godina proizvedena. I... Da, vidite, stvarno, ima Lego znak, ne znam da se vidi. Evo. I ovdje reciklaža, a ovdje 2017. Ekstra. Ekstra. Evo ima i ovdje nešto. Šta je ovo? Ko je? To je reciklaža. Mislim kao recycle. Cool, ljudi. Odlično je. Neki, nešto bez veze na nekom jeziku. Ajde ga opet se zove da sada usklapimo. Ajde polako. Ovo je Zelda. Ako mislite da treba da igramo Zeldu, pišite nam i u komentarima. Imamo je za Nintendo Switch. Ko voli. Ali igrat ćemo je sigurno. Tako da, bit će ovdje svega. Ovo sada tu. Jer što da ne. Evo kako izgleda. Evo kako izgleda i ovo. Znači, mi ćemo sad to da sastavimo, pa eto, objavit ćemo, možemo da okačimo i kao sliku. I, znači, na Voli ili na Instagramu, kad sve sastavimo. Pa možemo sad i u videu što ne... Misliš? Nemoj sad da smaraš ljudi, oni neki nemaju Instagram. Dobre, ajde, ti kreni da sklapaš, ja ću onda da pauziram, ajde dok ti sastaviš, ja ću da stavim pauzu, ajde. I Acika kreće sa sklapanjem prvog. Dobar. I evo Acika je uspio da sastavi prvi, evo vidite kako izgleda. To je taj neki speeder, evo ima i boostere. Idemo dalje. Idemo dalje. Umeđu vremenu, nakon 2 sata dok Acika slaže figurice, evo da vam pokažem šta sam još uspio da nabavim. Pogledajte ovo, znači mnogo brutalna forica. U pitanju je figurica, isto Star Wars, Rogue One serijel. Pogledajte kako je gotovna fora, dobijete i ovu malu sajlicu, tako da možete da, bukvalno da se lik slajda. Znači figurica je brutalno dobro urađena. I pogledajte ovdje, vidite, nakačite ovo. Evo ga robotić. I on se slajda. Evo ga, Acika je uspio da napravi robotiće, daj da imamo nešto to liči. Evo ga. Genijalno. Gospodin Acika napreduje. Ne baš očekivanom brzinom, ali napreduje. Nije loše. Evo kako izgleda. Znači, idemo dalje za iste pare. I da, nabavio sam još jednu figuricu, pogledajte ovu. Pogledajte kako izgleda. Dobijete neku bazuku uz nju, ladno ide i kaciga, znači pilotska. Fenomenalno izgleda. Ovo kako je pozadje. Star Wars Rogue One. Ima i neka aplikacija, vidite nešto, svašta nešto za ove zezalice. Tako da, danas nam je nešto dan, ono, kroz Star Wars. Tako da, fino smo se počastili. Acika i dalje, vredno, marljivo, slaže. Evo vidite koliko mu je ostalo, a meni baterija crkava na... telefonu, tako da ću ja svakako završiti ovaj video.
okačit sliku i na YouTube i na Instagramu. Oću, okačit ću i na YouTube i na Instagramu, pošto ima vas koji nemate Instagram. Ove, tako da, evo šta je za sada gospodin složio. Nije to loše, ali može bolje. Tako da, daće Acika sve od sebe, složit će on ovo, ima bar šta da radi, pošto eto, ovih dana... Tražio sam Lego, dobio sam Lego. Dobio čovjek Lego. Eto, toliko za ovaj video, naredni idu duplikati, obećavamo sve to, konačno smo ih sada negde sakupili za FIFA 365, pa se vidimo u nekom narednom videu sa tim. Do tada, eto, tjeli smo malo da vas, šta znam, ulepšamo vam dan sa ovim Lego zezalicama, pa da vidite da li ovo vredi kupiti ili ne. Pišite nam u vašim u komentarima vaše mišljenje, da li mislite da ovo vredi ili ne. Evo, pogledajte cenu. Znači, oko 4.400, znači oko 40 evra je cena ovog seta. Pa eto, vi sad procenite. Ja jesam fan, ali iskreno da budem, ne volim kad je odnos, recimo figurice su brutalne, ali ne volim kad je odnos, recimo ove svemirske letelice. Znači, ono, volim kad je u realnom vremenu, recimo ove X-Wing, znači da je, ne u realnom vremenu, izvinjam se, nego u realnoj veličini. Ovako su suviše male, mikro, tako da, ali dobro, mislim, ovako svakako na manji prostor stane više toga. Tako da, interesantno je, lepo je, praznici su iza nas, još uvijek ima snega, pa eto, mi još uvijek malo uživamo u tim novogodišnjim čarima. Čašćavamo sebe, častite vi sebe, šta da vam kažem. Ako ne, eto, bar smo vam prikazali kako sve ovo izgleda, ne morate vi da kupujete. Vidimo se u nekom narednom klipu, još jedan put hvala za sve subove, hvala za sve lajkove. Samo nastavite tako, a mi ćemo i dalje da snimamo, pa se vidimo. Ćao, čao. Ćao.